Naš gost. Eto, zaista važno je pričati kako funkcioniše naš grad, ali hajde sad malo da se bavimo i internetom, s obzirom da je internet ušao u sve sfere našeg života. Hakerski napad nepoznate islamske organizacije na zvanični sajt Božidar Adžije. Danas oko 15 časova se to desilo. Na početnoj strani sajta umjesto uobičajenih obaveštenja pojavili su se poruke verske sadržine kao i potpis verske organizacije koja je hakerisala sajt. Poruke koje se nalaze na prvoj strani sajta nisu odraz stava rukovodstva univerziteta. Sajt Božidar Adžije trenutno je van funkcije i čim se otklone sve prepreke, sajt univerziteta će ponovo biti u funkciji. A kada su napadi hakera u pitanju, napadi na zvanične sajtove, to nažalost nije tako retka pojava i uopšte zloupotreba interneta nije retka pojava. Te je danas dan dece koja traže zaštitu na internetu. Čini se da je ovo svetski dan, a tim povodom predstavnici nadležnog ministarstva, ali i provajderi, diskutovali su o tom problemu. Svaka informacija koju postavite na internet istog trenutka prestaje da bude vaše vlasništvo. A za samo nekoliko sekundi fotografija koju je vaše dete postavilo na internetu umnožava se u milionima kopija i distribuira po celom svetu. U poslednje vreme sve češće preko popularnog Facebooka. Samo jedan klik mišem dovoljan je da uđete u Facebook svet. Svet u kome nema kontrola i granica i u kojem važi potpuno drugačija terminologija. Oni vam pošalju friend request, vi ih edujete za prijatelje, četujete sa njima, oni su vaši prijatelji. A da li zaista znate ko su oni? Moja drugarica se našla nekog dečka na Facebooku pa se upoznala s njim pa se dogovorila da se nađu u Obrenovcu, a on je ispao malo starije nego što je bio. Pa se... Šta me briga, kako može dođe do mene? Misliš da si u potpunosti zaštićen? Pa da. Pazim šta radim. Na koji način paziš šta radiš? Pa, na primjer, na Facebooku pazim koga edujem i ostalo. Ne edujem neki koji ne znam i tako. Jel te mama i tata kontrolišu koliko vremena provodiš na internetu? Ne. Uopšte. Jesi ti sada u školi ili si u igraonici? U školi. Na putu od škole do kuće prvo se svrati u neki od internet kafea. U nekima od njih pristup sajtovima koji nisu za decu tehnički je zabranjen, ali postoji drugi problem. Deca, generalno mladi, znaju mnogo, mnogo više o i samim računarima i samom korišćenju interneta nego što to znaju i njihovi profesori, njihovi roditelji. Možda to je onako jedan segment gde bi možda roditelji trebali da obrate malo više računa. Od decembra prošle godine grupa krivičnih dela koja se odnosi na dečiju pornografiju stavljena je pod nadležnost specijalizovanih državnih organa. Da li je to ugrožavanje sigurnosti, da li je to zloupotreba podataka, da li zloupotreba nekih ličnih podataka, odnosno fotografija koje su postavljene na neku društvenu mrežu. Tako da kažem, krug tih krivičnih dela je jako veliki i tužilaštvo se trudi u svom svakodnevnom radu, pogotovo sada sa izmenama stvarne nadležnosti, da maksimalno odgovori zahtevima koje nameću ti krivični predmeti i s jedne strane, znači, zahtevima zaštite dece. Nisu međutim lakovrna samo deca. Jedna majka poverovala je da je njena ćerka od 12 godina izabrana da bude model na reviji u Rim. Bila je spremna da pošalje ćerku na put na osnovu pisma koje je dobila preko interneta i sajta agencije. Htela bih da kažem da je internet jedno ogromno more, jedan okean informacija i vi možete svoju decu štititi tako što im nećete dati da se približe, ali najbolje zaštite je naučiti ih da plivaju. Zato će od 1. marta početi obučavanje roditelja, nastavnika, psihologa i pedagoga u školama u Beogradu. U akciju Ministarstva telekomunikacije uključili su se i mobilni operateri Telekoma, Telenora i VIP-a, koji će u buduće uvoditi tehničke zabrane pristupa određenim sajtovima. Pre svega se može rešiti smanjenjem broja stvari koje mogu da se downloaduju besplatno, boljim tarifiranjem, skupljim tarifiranjem takih stvari i naravno različitim vrstama prepreka u vidu PIN kodova itd. Istraživanje je pokazalo da najveći broj roditelja smatra da korišćenje računara ne može da naškodi njihovoj deci. Isto istraživanje pokazalo je da više od 90% mladih od 18 godina ima otvoren profil na Facebooku, a više od 60% ispitanika među prijateljima ima ljude koje lično ne poznaje. To bi bilo sve, a ono što niste uspjeli da vidite u ovo prethodno 2 sata, u vestima u 19 sata. Naravno, gledajte naš program, ostanite u Studio B, a mi se vidimo već sutra.